Ajde, ko će da mi kaže? Reci. Meni se sviđa da se igra sa B-botom zato što uvek nešto pogađamo i uvek se lepo igramo. Hvala, Nataša. Dobro, ajmo dalje. Ko će još da mi kaže? Ja. Reci. Jel ti se sviđa da se igraš sa B-botom? Sviđa mi se zato što je zabavno i treba da pogađamo razne stvari. Dobro, ko će još da mi nešto Hvala, kaže? Nataša. Molim. Ko će još nešto da mi kaže? Ja. Reci. Sviđa mi se zato što moramo da pogodimo gde kako da dođemo i zato što je za vreme večere. Hvala, Nataša. Sad svi govore hvala. Dobro, hoćeš ti nešto? Da, Jel ti se sam sviđa ja. sa B-botom da Da. se igraš? Zašto? Zato što uvek kad dođemo vreme ručka pa sa ručka idemo kući. Dobro, sad nije to